Doktor Spinov, vodič kroz kontrolu medija za diktatore. Dobro jutro, dragi gledalci. Ja sam dr. Ernest Spinović. Za prijatelje, Doktor Spin. Vi gledate džepni vodič kroz uzbudljivi svet medijske cenzure i manipulacije za diktatore, ali i sve one koji se tako osjećaju. Jutro sa Doktor Spinom. Dok mastite brk nesumnjivo ukusnim i visokokaloričnim doručkom, potražit ćemo odgovor na pitanje koje vas je sigurno dugo mučilo. Kako do manje slobode u medijima? Kao i uvek, rešenje je u pravilnoj dijeti. Logika je jasna. Ako novinar kritikuje vlast, bit će gladan. Ali, ako bude gladan dovoljno dugo, prestaće da bude kritičan. A kako to da postignete? Evo ovako. Idemo, momci! 1, 2, 3, 4. Tržište uništi, oglase ukini, projekte odbi, donacije seci, pošalji im poresku, kaznom opali, tuži ih sudu, po džepu razvali. A kad dođe prvi, i stomak završi, plate opet nema, a stižu računi, donesi im klopu i lepo zamoli. Evo ti jedi, al najpre ućuti! Ova laka vežba izvodi se svaki dan dok vas ne zavole. Ili dok... pa znate već. Probajte danas i ostvarite rezultate i do 3,5 puta brže nego drugim metodama. I upamtite, samo gladan novinar je dobar novinar. Doviđenja, dragi moji, doviđenja.